Broj zaposlenih u javnom komunalnom preduzeću Bukulja narednih dana biće sveden na najmanju moguću meru. Kada su u pitanju vodovod i kanalizacija, radit će se održavanje i hitne intervencije, kaže direktor javnog komunalnog preduzeća Bukulja Ivan Karadinović. Odnošenje smeća biće redovno, blagajna će raditi, a u opticaju je i online plaćanje. Javno komunalno preduzeće Bukulja radi, ajmo da kažem, normalno, daleko od toga, kao i svi u okruženju, tako i mi ovde pokušavamo da nekako i sagledamo situaciju i da najbolje, što je moguće najbolje, da odradimo naš posao. U suštini do sad smo ga korektno obavljali i tako ćemo da nastavimo i dalje. S tim što, evo, već od, ima možda dan, dva, evo već i od danas, sutra, zaposlene ćemo svesti na što manju meru. Normalno, one službe što se tiče vodovoda, što se tiče čistoće, što se tiče stvari koje obavljamo svakodnevno, one će raditi, ali normalno manje će biti to ljudi, nećemo raditi neke rekonstrukcije, neke izgradnje na vodovodu i kanalizaciji, znači radit ćemo samo bukvalno ono održavanje neke hitne intervencije koje budu bile potrebne. Što se tiče odnošenja smeća i čistoće, radit će ljudi, opet ćemo probati to da smanjimo koliko možemo, ali tu nema smanjivanja. Jedan deo ljudi će raditi kao i do sada noću, što je i dobro i što se tiče njih i što se tiče drugih. Mislim da je čistoća do sad bila na nekom normalnom nivou, bit će i dalje. Opet da zamolimo građane da ne bacaju sve i svašta, viđemo sve i svašta po kontejnerima, čak napune kontejner s nekim granjim, nekim glupostima, i onda mi, onda drugi ljudi ne mogu da bace tu već ništa i prave se gomile smeća pored kontejnera, što nije dobro ni za nas koji radimo taj posao, ni za građane, jer nema razloga pored svega ovoga, pored ovog koronavirusa, da još imamo i đubre neodnešeno i oko naših kuća i zgrada. Znači, trudit ćemo se da obavimo naše poslove što je god moguće bolje, a opet kažem, zaposlene ćemo svesti na minimalan nivo. Što se tiče plaćanje komunalnih računa, može da se uradi to, radit će blagajna, normalno online sve to funkcioniše normalno, a što se tiče blagajne, radit će i ako bude dolazio, važno je da dolazi, znači ulazit će unutra jedan po jedan i nema potrebe, neće ni biti gužve kao nekada sigurno, ali uglavnom plaćanje će se vršiti, ali kažemo jedan po jedan će ulaziti unutra, ali to opet kažem sigurno da neće biti neka gužva. Dešavat će se i to da ćemo na groblju imati neke sahrane. Opet zamolio bih ljude, mislim, ako to može nekako da se u što manjem broju dođe, opet da se ne skupljaju ljudi. Naša kapela ima neke 70 kvadrata, u samu kapelu će moći da uđe 15, 16, 17 ljudi. To je ono što kaže po 4 čovjek na 4 kvadrata, bit će ispred, dobro, i takve stvari će se nažalost dešavati. Evo, danas smo imali biologa iz Batuta, instituta iz Beograda, dolazio zbog neke naše, nije baš da je redovno, jednostavno oni nam redovno na filter stanicu dolaze i vršimo kontrolu, znači oni rade biologiju, mikrobiologiju, a Institut za javno zdravlje iz Kragujevca radi nam hemijsku analizu. Ja kažem, danas je baš dolazio biolog i sa njima smo radili neke konsultacije. Probat ćemo da radimo neku dezinfekciju, pojedine opštine su već počele nešto po gradu. Koliko će to da pomogne, koliko neće, ne znamo, ali mi ćemo se potruditi da jedan deo tih poslova odradimo, da to bar sigurno će nešto značiti ako ima tog virusa i ako može da pomogne. Znači, koristit ćemo hipohlorit, takozvanu žavelovu vodu sa vodom, znači neće biti to neki jak rastvor, ali nadam se da je dovoljan da ubije koronavirus ako ga ima. Mislim, treba svi da shvatimo ovo ozbiljno, kažem, opet pokušat ćemo nešto, niko se nije do sada, nismo mi biolozi, nismo neki stručnjaci za te stvari, ali kažem, bit ćemo u službi grada, u službi naših građana, potrudit ćemo se da uradimo sve što je do nas. Evo, mi ćemo u toku dana, već smo napravili koja bi to koncentracija bila, kažem vam, znači u saradnji sa, u dogovoru s ovim biologom iz Beograda, iz Batuta, i trebalo bi u toku noći. Tada neće biti ljudi na ulicama, neće imati nikakvih problema, znači trudit ćemo se, neće to biti mnogo široko, jer nema toliko ni vremena, ni toliko materijala, tog da kažem, jednostavno gledat ćemo da to obavimo možda oko doma zdravlja, bolnice, ambulanto, šamot, gde će i dolaziti možda eventualno ljudi koji su se razboljeli, možda oko, gde je glavna ulica, da kažemo, najprometniji dijelovi grada, znači nećemo moći normalno sve i nema razloga, jednostavno mislim da probat ćemo da imamo šta će to da opet
to može samo da bude neki plus. Kažem, niko, do sad mi to nismo radili tako nešto, ali vršit ćemo bukvalno sa našim cisternama, imat ćemo pomoć od narednih par dana, pomoć od vatrogasnog društva, da će oni jednu cisternu da izvoje, bit će tu naši ljudi, će jednostavno šmrkovima i sa praćem ulice kao do sada, s tim što ćemo malo pažnju obratiti više možda na trotoare, da jednostavno prođemo kao što svako od nas kući prođe sa nekim dezinfekcijnim sredstvom, tako ćemo mi probati trotoare, ulicu i par od tih najprometnijih delova grada,